moj razgovor za posao je bio ovakav, kod mog gazde Bože. Dobar dan, sjedi, ja sjeo. Jesi li, pita on mene, jesi li ikad radio na gradilištu? Ja govorim, gospodine Božo, nikada. On pruži ruku, kaže, čestitam, dobio si posao. 9 sekundi. Danas ti dođeš na razgovor za posao, onda imaš ovih hrpu pedera, pederčića, pederčina, koji sjede ispred tebe i pazi pitanja. Što vas ispunjava u poslu? Sad pazi, što bi ja trebao reći? Cement mamu vam jebem. Ja kad vidim vreću vapna, ja glavu gurnem u vapno od sreće. Pazi, što te ispunjava? Možete oni žele ispuniti. Pa pička vam materna glupa. Pa plaća me. Pa ljudi rade za plaću, jebe vam mater retardiranu. Pa moj pred je bio na razgovor za posao, ovi ga pitali, bi li pomogao ranjenoj srni? Ajde na tom intervju reci da te boli kurac za srnu. Pa reci, puca mi, brate, kurac za tu jebenu srnu. Pa kakva srna pičkava materina? Pomogao bi da završi da završi na raži, jebi ga šta. To je stvarno bolesno. A prvo srna ili je živa ili je u gulašu. Kakva ranjena, jebote ranjena srna. A druga stvar, sa tog zapada, ta unapređivač prodaje. Stari govno ti se smrzne. Slaže žvake na benzinskoj. Znači, mati te rodila, nije spavala godinama dok te podojila, odgojila, u školu te poslala. Adolescencija, problema 100, vraćaš se kući u 3, pija, mati, čača, svi u šoku. I ti se zaposliš, dođeš kući i kažeš, evo slažem žvake na benzinskoj. Ja bi te na kućnom pragu odrobio. Na kućnom pragu metak učeo. Pa jebote, više tebe... A pa si ti zajeba na poslu. Što si plavi orbit složio lijevo, a zeleni desno? Nemoj mi to više raditi. A nama na poslu pukne oplata, odvali beton.